Pričamo ovog ranog jutra sa Anastasijom Holc, sopranom. Anastasija, dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste ovog ranog jutra? Evo, moram da pitam. Jako dobro, s obzirom da sam ustala dosta rano i da ne ustajem tako rano svakodnevno, dobro. Ali dobro se osjećam. Za naš program, da kažemo, jest. Da. Hvala puno. Evo, reći ćemo nešto, da kažemo nešto o vama, da približimo gledaocima. Ja ne volim da pričam o sebi, tako da mislim da me šira javnost dovoljno poznaje. Dakle, ja sam operski pevač i profesor na većem broju univerziteta u inostranstvu i kod nas. Dakle, na privatnom univerzitetu i stalni sam solista većeg broja teatara u bivšem SSSR-u i ovde sam na sreću ili žalost bila gost teatara i u Beogradu, kako i Madlenijanuma i Narodnog pozorišta, tako i pozorišta u Novom Sadu. Koja je razlika i koliko se razlikuje bavljanje operom u Srbiji i recimo u Rusiji? Izuzetno se razlikuje pre svega po, da kažem, poštovanju operskih pevača. Ne mislim da ovde niko ni podaštava operske pevače, ali je operska umetnost dakako zapostavljena u odnosu na zapad, ali takođe i na istok, to je Rusiji. Ja sam imala priliku da posetim jedan divan događaj. To je bilo krajem prošle godine ili početkom ove, sada već toliko je ova pandemija dugo, ušli smo već u drugu godinu u Domu vojske gde je bio ograničen broj posetilaca. Vi takođe ste vlasnica agenture MA Artist. Jeste, jedan od osnivača, to je umetnički direktor. Jeste. Da kažemo više o toj agenturi. Ja sam imala priliku da čujem i da vidim puno umetnika iz Srbije, ali takođe i sveta koji su članovi. Čime se tačno bavi agentura? Predstavljanjem umetnika ne samo iz oblasti muzike, to je umetničke muzike, dakle opere i klasičnog stvaralaštva, već i predstavljanjem slikara i vajara. Dakle, na samom otvaranju je bio i nedavno preminuli i moji prijatelji, saradnik Miloš Bajić, kao i veliki broj eminentnih umetnika, pa čak i akademika iz inostranstva. Da, veliki gubitak smo doživjeli sa njegovom smrću. On je takođe, imala sam priliku da čujem od vas, bio je za života kum sa Peterom Hankijom. Ili jako dobar prijatelj, da. Jeste, on ga čak i doveo u Srbiju. Ja mislim da da upravo sada, ali ne bih da ulazim pošto se nisam dovoljno informisala, ali mislim da se otvara Milošev legat i da je jedan od glavnih povoda njegovog dolaska, to je dolaska Nobelovca, upravo taj. Da, ta neverovatna povezanost sa srpskom istorijom i tolika kritika prema svima onima koji su kritični prema Srbima, upravo od Petera Hankija. Da li to vas kao umetnika začuđuje da jedan Austrijanac ima tako dobar i tako prisan odnos prema Srbima? Ne, mislim da je stvar ličnosti i ličnog izbora, ili tako, afiniteta. Mislim da ne bismo trebali da generalizujemo da li se radi o čoveku ili umetniku, u ovom slučaju Nobelovcu koji dolazi iz Austrije ili dolazi iz Rusije ili iz Amerike. Mislim da se kvalitet prepoznaje i da se dobri ljudi prepoznaju među sobom kao i u svakodnevnom životu, tako i u umetnosti. Neko ko toliko dobro poznaje i srpsku istoriju, srpsku umetnost. Imali smo priliku da vidimo da je čovek prosto bio oduševljen ikonom Belog Anđela koja se nalazi u manastiru Mileševo. I mogu reći da je to stvarno jedno od naših najlepših i najvećih ikona i da je srpska kultura ne samo bogata, već i dugi niz godina traje i da je zaista, ja sam lično impresionirana da jedan Austrijanac toliko dobro poznaje i našu kulturu i da se zalaže za očuvanje naše kulture i da je zaista zaslužio nagradu koju je primio. Anastasija, kako je bilo umetnicima, operskim umetnicima u ovom periodu za vreme pandemije? Evo, rekla sam već na početku razgovora, negde ušli smo u drugu godinu. To je jedna situacija koju stvarno nismo imali priliku da nigde ni vidimo, ni čujemo. Imali smo priliku da čitamo možda u nekim naučno-fantastičnim romanima, ali sada jedna situacija gde nema publike, nema okupljanja, nema predstava, nema druženja. Kako su to umetnici podneli? Svako na svoj način. Konkretno ja sam baš u ovom trenutku, dešavalo mi se da
poželim da nastupam, da zakažem određene koncerte, a onda pomislim da bih se izložila prevelikom riziku, zapravo svako individua za sebe, i onda je samim tim odlučivao na koji način će nastupati, da li će nastupati ili ne, shodno situacije, ali svakako da je vrlo neugodno. Ja se sada nisam pevala operske predstave, u, da kažem, potpuno drugoj formi, drugačije je kao što trenutno nastupaju moje kolege sa orkestrom na sceni, sa kostimima, bez ili sa dekorom. Prosto odlučila sam se za isključivo nastupe vezane za recitale, dakle sa pijanistom, ali svakako da me već sada se približava početak te, da kažem, normalne sezone sa Beloruskom filharmonijom i nadam se da ću se vratiti u običajnom životu. Rekli smo da nije bilo predstava, a da li i koliko treba jedan operski pevač da vežba u stvari pred neku premijeru, pred neku predstavu? Koliko je bilo teško u stvari, jer sada niste uspeli ni da vežbate? Tu treba, pretpostavljam, da se usaglasi i orkestar sa solistom i ostali umetnici. Potrebna je i psihička priprema. Mislim da smo svi dovoljno uzrujani ovom situacijom, zato što, da kažem, ovo je jedna vrsta iz mog ugla i ratnog stanja, gde se vi borite protiv nečega, a ne znate ni protiv čega se borite, što u svakom trenutku može odneti veliki broj života i vaše najmilije. Tako da mislim da je stvar samo mentalnog sklopa svakoga od nas, kao i normalnog čoveka, i da se ne trebamo ponašati u ovoj situaciji kao umetnici ili kao operske dive, primadone, već kao obični i racionalni ljudi. Tako je. Koliko vama umetnost u životu znači, često imam priliku da čujem, kada pričamo sada o ekspanziji zanata, o ekspanziji drugih zanimanja, sinoć sam imala priliku da pogledam jedan jako lep prilog gde sam videla mnoge naše vrsne i poznate umetnike koji kažu da u ovo novo vreme, u ovo moderno vreme sada, biti umetnik je nešto najteže. A najteže možda iz finansijskih razloga, jer upravo je prestao taj period kada su umetnici bili na glasu, bili na ceni, bili su poštovani, imali su svoje mesto u društvu. Pandemija je uticala na sve poslove, na sve delatnosti, ali je pogodila i tekako umetnost. Da li može Anastasija od umetnosti da se živi? Prosto, srpski rečeno. Od klasične muzike, to jest umetnosti, ukoliko ste slobodan umetnik u Srbiji, izuzetno teško, ali ukoliko nastupate u inostranstvu, da. Međutim, moja sreća je bila u tome što, kažem, veliki broj kolega koji su bili, da kažem, gosti operskih teatara i freelanceri, sada se nalaze u jako teškoj situaciji, jer u inostranstvu je došlo do otpuštanja u velikom broju teatara i do raskidanja ugovora, a ja sam imala tu sreću da imam i akademsku karijeru i samim tim ostanak na određenom broju univerziteta mi je omogućio egzistenciju u ovim teškim vremenima, ali svakako da je jako teško baviti se pre svega klasičnom muzikom i klasičnom umetnošću, i sigurno da svako od nas ima neku prekretnicu u životu i trenutak u kome se pita da li mu je sve to trebalo, ali mislim da onaj trenutak kada izađemo na scenu nadoknađuje sve i daje sve odgovore. Tako da ukoliko vas je, da kažem, Bog obdario tim talentom, niko vam to ne može oduzeti. U onom trenutku kada vi osetite potrebu za scenom, scena vas prosto grabi, ne možete da se odupnete. I kažu, ko jednom kroči na scenu, ko jednom oseti u stvari te svetlosti pozornice, tu energiju publike, da je jako teško posle kada toga nema. Evo, nažalost, imali smo priliku da vidimo sada u vreme pandemije, to je psihički najviše, pretpostavljam, uticalo na umetnike. Izuzetno teško. Meni se dešavalo da 2 ili 3 meseca isplaniram naredne mesece, budem puna elana, i onda neko od mojih bližnjih, nažalost, se nađe u jako teškoj zdravstvenoj situaciji, usled korone, u bolnici, i prosto kao i svaki drugi čovek, mene je to dosta poremetilo i moje neke planove, ali evo, trudila sam se da se organizujem. Ukoliko nisam, što bi se reklo, psihički spremna da izađem ili nemam mogućnosti trenutno da nastupam, onda sam se bavila ili žiriranjem ili organizovanjem nekih takmičenja. Dakle, fokusirala sam se uvek na nešto, da ne bih upala u neku vrstu kolotečine. Evo, pričali smo koliko je teško bez publike. Mnoga takmičenja i mnogi događaji su bili organizovani online. Da li je to ne može da bude isto kao...
pravi događaj. I mislim da nije ni korektno, izvinjam se što sam prekinula, nije korektno zato što određena deca, to jest određeni takmičari će možda snimiti snimak u boljoj rezoluciji ili će svirati na boljem instrumentu, ukoliko govorimo o instrumentalistima, pa čak i o pevačima, nije isto snimati u sobi, nije isto snimati u operskom teatru. Dakle, tu smo nailazili na jako, jako velike probleme tokom žiriranja, ali moram da istaknem da u inostranstvu veći deo ozbiljnih takmičenja takođe je odavno imao sekciju online prijavljivanja, uvek za one kandidate koji imaju određenih poteškoća da dođu upravo na konkurs ili takmičenje. Ja, ja sam imala priliku da vidim umetnici na beogradskim ulicama, mnogi mladi vikendom imaju svoje probe i imaju svoje probe svojih umetničkih, da li su to ansambli, imaju probe na ulicama, baš iz razloga, ajde da kažem, na otvorenom, a to su imali priliku da vide i stanovnici Beograda. Anastasija, malo ćemo pričati o budućnosti. Šta nas to očekuje, kakvi nas to događaji očekuju? Vi ste imali priliku da dođete sa poznatim italijanskim kompozitorom ovde. Baletanom, i ponovo će doći da koreograf tokom leta na poziv, dakle, i moje agenture, i moje artiste, ali takođe Instituta za umetničku igru na našu radost. Šta gospodin kaže? Da li mi imamo ovde talente? Da li su bolji? Gospodin govori i ruski, i italijanski. Imao je priliku da vidi. Ali se izuzetno obrado, da kažem, i iznenadio pre svega kvalitetom naših balerina u pozitivnom smislu. I čak ono što sam ja mogla da vidim, dakle, tu koreografiju Polonezi iz Onjegina, to je bilo sjajno. Evo imamo jednu gledateljku na telefonskoj liniji, pa da čujemo ko je sa nama ovog ranog jutra. Dobro jutro. Dobro jutro, Gordana iz Kragujevca. Dobro jutro, Gordana, i pozdrav veliki za Kragujevac. Da li imate neko pitanje za nas, za mene ili za moju gošću? Pa, znate šta, nemam nikako konkretno pitanje, jedino da vam kažem da gledam vašu televiziju svako jutro, jutarnji program, i preko dana kad imam vremena, a inače popodne posle ručka obavezno. Odlično. Da li imate neku želju, da li treba nešto da promenimo u ranom jutru? Pa ne, znači šta je stvarno najgledanija televizija, koliko mogu da vidim i po gledanosti, i tako da šta bi moglo kad se baš ono najgledanije, znači da zadovoljavate gledaoce. Hvala vam puno, Gordana. Hvala vam na ovim lepim rečima i nastavite, naravno, da nas gledate kada se ovoliko uveseljavamo. Vratit ćemo se na gospodina Baletana i gde smo stali? Stali smo u trenutku... Da, ne čekujem samo projekti vezani za master klas sa gospodinom Odoardom, već i, da kažem, veliki broj međunarodnih takmičenja u saradnji sa Udruženjem muzičkih i baletskih pedagoga. Festival slovenske muzike, nažalost, se ove godine odvija online, ponovo, iz pandemijskih razloga, ali evo, čuveno takmičenje Petar Konjević, međunarodno, 29. maja, za kategorije solo pevanje, klavir i zaduvačke instrumente, s tim što će se zaduvačke i za klavirsku kategoriju održati u junu. Održava se uživo na radost svih nas. I moram da napomenem, evo, sada sam se vratila sa takođe međunarodnog takmičenja u Sremskoj Mitrovici. To je bila takva sreća i radost. Imaćemo priliku da vidimo i inserte. Bila je takva sreća i radost, i ne samo takmičara, već i nas kao žirije. Jer smo se sastali posle meseci i meseci, pa možda čak i godinu dana pandemijskih uslova. To su naši dragi, dakle, mi svi zajedno i sarađujemo, ne samo kao članovi žirije, već i neki od nas i na sceni. Tako da bilo je vrlo emotivno i posebno zadovoljstvo. I da kažem, grad Sremska Mitrovica je uvek gostoljubiv i gostoprimstvo je ono što ih odlikuje. I tom prilikom deo članova žirije takođe je počastovan time što smo postali i počasni građani, dakle, Sremske Mitrovice. I ovom prilikom se zahvaljujem gradonačelnici na takvoj časti. Ali što se tiče daljih međunarodnih takmičenja, moram da napomenem i takmičenje Vladimir Selivohin u junu. Dakle, čuveni ruski pijanista, jedan od najvećih pijanista 20. veka, bio moj predavač na postdiplomskim studijama na Institutu za kulturu u Moskvi, i zaista mi je drago i posebna čast što mogu na taj način da mu se odužim.
dakle online takmičenjima kasnije u novembru tradicionalno i takmičenjima uživo, kao i međunarodno takmičenje Canto Bene. I ono što bih napomenula to je da sam se trudila da pozovem veliki broj saradnika ne samo iz regiona, već iz inostranstva i vrlo su raspoloženi da čuju i da ocene naše takmičare, a također im daju priliku za dalje usavršavanje. Koliko je jednom umetniku bitna saradnja sa inostranim umetnicima? Da li tu postoji konkurencija kao i u drugim poslovima? Naravno da postoji konkurencija, ali umetnik, sad sve zavisi, znate kako, sve zavisi od inteligencije. Moja profesorka je govorila, je upravo u Kragujevcu na fakultetu filu, Jasna Šajnović, da kandidat, to jest student bira profesora po inteligenciji. Samim tim bira i način na koji će se njegova karijera odvijati. Orkestra je naravno sve stvar, da kažem, spleta okolnosti, ali mislim da ne treba trčati po svaku cenu, da treba pažljivo proveriti i kakav je orkestar i kakav je dirigent i kakvi su određeni uslovi. Nije nama cilj samo da upisujemo određena mesta i određene gradove u karijeru, već i kao što pažljivo biramo repertoar, tako da pažljivo biramo i naše saradnike. Tako je. Evo mi imamo nekog na telefonskoj liniji ovog ranog jutra. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro, Zorica Spasić, vama. Dobro jutro, Zorice. Da li imate neko pitanje za moju gošću ili za mene? Pa nemam. Zadovoljna sam sa vašim programom. Svaki dan sam sa vama. Šta da vam kažem, mnogo mi se sviđa vaš program. Bilo da sam uključena u zabavnu emisiju, bilo da je jutarnji program, informativa. Jutarnji program, da, gledam. Znači, vi ste ranoranilac. Ranoranilac. Divno. Hvala vam puno što nas pratite i hvala na lepim rečima. Puno uspeha u daljem radu. Hvala puno. Da, zaista se ovo jako lepo i dosta gleda. To je nešto što fali gledaocima. Evo reći ćemo još šta očekuje agenturu MAR Artist u budućnosti i da otkrijemo možda mladim umetnicima, pa i onim starim, da nema starosnog ograničenja. Koliko sam uspela da... Tako je, ograničenje je samo, da kažem, lični afinitet ili talenat. Da, očekuje ih online audicija, nažalost, zbog pandemijskih uslova u junu, ali i otvaranje koncertne sezone, na primjer, u pomenutom gradu, u Sremskoj Mitrovici, veliki broj master klasova koji će se odvijati i u Srbiji, i u Crnoj Gori. Pokušat ćemo da organizujemo i master klasove, kao što je u čuvenoj letnjoj školi na Arteku u Rusiji, ali ono što je sada vrlo nezgodno, to je bilo šta planirati, jer u jednom trenutku planiramo nešto da se odvija uživo, a u poslednjem trenu se sve preokrene i onda moramo organizovati online. Da, i reći ćemo za kraj, koje beneficije agentura nudi pogotovo mladima, evo da kažem i starijim umetnicima, ali mladima? Mladim umetnicima pre svega mogućnost nastupa, mogućnost saradnje sa dirigentima, sa eminentnim profesorima, ne govorim samo o profesorima iz regiona ili iz Republike Srbije. Pre svega moja generacija nije imala mogućnost izlaska na veliki broj međunarodnih takmičenja i znam koliko smo svi bili egzaltirani kada smo odlazili tada u Italiju ili u Francusku, a sada se, što bi se rekla, sve to otvara i mislim da je svakom mladom umetniku velika čast da nastupi i pre svega da pokaže svoj talent. Tako je. Anastasija, hvala puno što ste bili gost. Nema na čemu, hvala vam. Puno sreće u daljem radu. Hvala.